po prvi put imamo priliku da zaista merimo brzinu na otvorenom putu, da zaista utvrdimo koliko je nas koji poštujemo ograničenje brzine i koliko je nas takođe koji ne poštujemo ograničenje brzine. Kolika su ta prekoračenja? Šta je to neki prosek? Da li je samo 10 ili je možda i 40, 50 ili više kilometara na čas? I daćemo vam odgovor da li su to polovni automobili ili su neki novi, da li su to slabije ili su jače mašine. E sad, šta kaže radar, a šta kaže naša statistika? Emisija Sat, nedelja, na prvom programu RTS-a.